Ljudi, evo kao što vidite, napustili smo plažu, idemo malo da se stuširamo, nešto da jedemo, pa se čujemo kasnije, lajkujte klip, subscribeujte se, vidite imamo tamo hotel, to je neki novi, neki drugi hotel, nije naš, tako da imamo i naš hotel, pa se čujemo kasnije. Kao što vidite, sad smo na plaži, verujte mi, sad je 5 sati i 30 minuta po turskom vremenu, tako da razlika između Turske i Srbije sad trenutno je sat vremena, tako da, braće moja, može slobodno snimiti više kako je trenutno se spasiti sa kupačima. Verujte mi, nekoliko puta, sad ću vam reći, ovdje kao što vidite imate brod na Krstarevi, kako sam ja saznao, otprilike 30 evra vam je po osobi. Zavisi šta vi zapravo želite. Ako vozite nekim manjim brodom, vidite, onda je manje, 20. Imate cene od 20 do 50 evra po osobi, tako da ako idete s nekim, ako ste porodično, možete izračunati koliko zapravo vas to košta. E, sad, nebitno, mi ćemo sad za nekih 50 minuta da uđemo u vodu, malo da se kupamo, ja i moj kamerman. On će sad mene da snimi kako ja ulazim u vodu i sve, tako da malo da se opustimo. Posle toga imamo u 7 uveče, imamo večeru, tako da će vam pokazati kakva je zapravo hrana u hotelu. I preporučit ću vam da li se isplati, kad se budem radio iz Srbije, da li ići u Sarin Saklin, Nergis Hotel, to je Sarin Saklin je mjesto u Turskoj, tako da sad ćemo ući malo u vodi. Inače, snima se jedan poseban klip, tako da to je iznenađenje, tičulica, što bi rekao Simi. Tako da, ljudi, vidimo se kasnije. Sad će brat Miki ući u vodu malo da se opusti, tako da čujemo se posle nekog update-a. Kao što vidite, evo da brod, ljudi uđe u vodu, koliko ljudi puno posetilaca je došlo tamo na taj brod. Tako da, zavisi, sad ja ne znam, snimio sam. Sad ne znam otprilike koliko je cena po osobi tamo, možda je 30, možda je 50 eura, za detaljne informacije pitate u hotelu, tako da zavisi u koji ste hotel. I sad ću ući u vodu za par minuta, znači Zagreb, brat Miki, tako da to je to, vidimo se kasnije, evo možeš Veljo snimiti, plašu mjesec sve, tako da vidimo se ljudi čiji brat Miki uđe u vodu. Ljudi, kao što vidite, kamerman je snimio vodu, znači ovaj telefon je, ja umalo da kažem auto, kao da imam auto, nebitno. Ovaj, inače, telefon je vodootporan, tako da do neke dubine on može da snima ispod vode, tako da ljudi, Zoran Brik, gledaj, Brik si uživa, brate, mislim, ono, čovek je realno, iskren da budem, zaslužio da uživa. Tako da ljudi, evo vidite tu zastavu Nemačku, sve je lepo, znači lepo je. Ja ću za 5 sekundi, znači daćete mi 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Mene pricam, bye bye! Rose, go! Idemo, čak. System is not responding. Menko. Kamerman ima da potone uskoro, šalim. Kamerman, ne dođe vamo da ti uskoro. Gledaj, jao, pa moraš i vrati da mi uđeš u ovom sad. Gledaj, ljudi, imam 50,000 sekund. Selamu alejkum, monastvo. Ljudi, bit ću ozbiljan, malo sam neozbiljan sad, izvinite, zbog talasi ne daju da plivamo. Zoran Madic, mislim, on čovjek uživa to, znate, tako da, Veljko, šta misliš, da li brate da uđem u vodu ili ne, šta misliš? Ima jedan iz Turske koji je 8 puta činil, bat, kao da ima, baš, to sam čuo u hotelu, ja spavam, 8 puta lik činil, super. Ljudi, vidimo se u novom izdanju Detonator. Čekaj. Al šef je vozači. Detonator. Idemo. Ćao ljudi. Uj. Veljko. Ljudi, vidimo se kasnije. Rap. Ljudi, večeramo. Evo vidite, trenutno imamo pirinač. Kao pilavi meso. Tako da.
građana, tako da bi živio. Tako da vidimo se kasnije. Ćao! Dobro jutro svima, znači sad je trenutno u Turskoj, sad ću da vam kažem, 8 i 8, znači u Srbiji je 7 i 8, jer odmah kad smo mi došli pre ne znam koliko 8 dana, znači ovo nam je 8. dan u Turskoj, promenilo se vreme, tako da ljudi idemo na doručak, posle doručka, direktno sa doručka idemo na plažu. Znači trenutno u Turskoj je 8 sati i nešto minuta, znači u Srbiji je 7, nebitno, tako da ljudi mi sad idemo na doručak. Juče vam nismo neke kadrove snimili zato što meni nije bilo dobro, nisam vam se javio, bla bla bla, htio sam samo da vam kažem da mi je bilo malo loše. Malo sad i slinovim, zato što ipak još sam na moru, ovo ono, kako to sve izgleda. Evo tu smo, trenutno smo bili na doručku, ja sam inače stavio kapu, zato što sad idemo na plaži, malo da se okupamo. Ovo nam je inače zadnji dan, deveti dan, smo trenutno u Turskoj, dalje se snima klipovi, vlogovi, šta zebancije. Tako da ljudi, čim budemo stigli na plaži, mi ćemo tamo da vam se, braćo moja, javimo. Radit ćemo neke zebance, možda ćemo nešto da napravimo, da se sprdamo ako nam bude nešto dosadno. Ako budemo išli u gradu danas, mi ćemo vam snimiti neki deo. Vidite, kap, ovo je inače kapu koju mi je kupio Nuni, veliki pozdrav za mog brata Nunaru. Lepa kapa, nema šta. Tako da ljudi, idemo mi na plažu, da se okupamo, da se osunčamo, da se namažemo kremom. Plaži smo, tako da ljudi, za nekih pola sata ćemo da se kupamo malo, da se, sad ćemo trenutno malo da se naprskamo malo sa one stvari. Tako da ljudi, vidimo se kasnije. Malo ću nekih pola sata da se odmorim na plaži, da se sunčam, pa se vidimo. Kaži, kaži ovo. Ma, kaži. Triler. Ljudi, znači prošlo neki pola sata, mislim otprilike po turskom vremenu. Mi smo, evo Veljko, možeš pokazati, tu sam spavao. Tu spavao sam se sunčao, ima kao neke velike razlike. Za nekih 10 minuta dok se ja zagrejem, ući ću, braćo moje, u vodu. Znači, otprilike, da vam samo nešto kažem, vlog iz Turske ne znam kad će izaći, znači moj kamerman Veljko će dati sve moje snimke sa Veljkovog telefona na mog najboljeg druga, da on to lepo izedituje sve, jer ja sam naučio da editujem gaming, mi smo tako se naučili, a vlogove edituje on, čisto da mi pomoge. Kao što vidite, brat Miki će za 5 sekundi da se, braću, zaleti, tako da daćete mi 5 do 7 sekundi da se zaleti. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, idi! Kao što vidite, mi smo na plaži, sad trenutno napuštamo plažu, kako vidite, tu imamo hotel, znači jednostavno, jednu stvar koju sam zaboravio da vam kažem, jeste tamo imamo neki odvojkaški teren, mi nažalost nemamo lopću, jednostavno izgubili smo lopću na moru predvijek za 3-4 dana, pučina odnela lopću, tako da GG, pa ćemo kasnije možda, ako imamo mogućnost, ako imamo vremena, da kupimo, tako da ljudi, vidite, malo sam preklađen, malo je oslijen, tako da znate kako je to, tako da ljudi, braću moja, napravite na sebi ručak u našem hotelu, pa se mi ljudi vidimo kasnije, posjećemo u kasnu stranu i to je to, vidimo se. Ćao! Ljudi, kao što vidite, evo nas u sobi smo, znači evo, kao što vidite, imamo sandvič, imamo dve, pa ne mogu da kažem, neke tri jaja i dve, kako se zove kameran, ja ne znam ovo. Ovo je džavrek. Džavrek, da, džavrek. Tako da ljudi, sad ćemo malo nešto da jednemo, oko 4 sata idemo ponovo na plažu, neke stvari su nam tamo ostale, mi smo tamo ostavili, neke stvari smo poneli ovdje u hotelu, neke najpotrebnije, tako da ljudi, ja ću sad nešto da gledam na internet, mada moram da odem tamo na terasu, zato što ovdje je jako loš signal, pa skoro da ga i nemam. Ja ću lepo da jedem, pa se mi ljudi vidimo kasnije. Prijatno meni, prijatno vama, pa se čujemo. Evo ljudi, krenuli smo polako na plažu, malo smo ručali, spavali smo malo, pa čim budemo stigli na plažu,
čujemo se kasnije. Evo nas ljudi, kao što vidite, tu smo ponovo na plaži. Ovo nam je ljudi inače zadnji dan što se tiče plaže sutra. Znači, sad ću vas ukratko obavestiti, malo ću biti dosadan. U 11 sati mi možemo da, moramo da napustimo hotel, zato što u 2 sata i 15 minuta polazi autobus da nas odveze do Srbije, tačnije u Pirotu. Za detaljne informacije javit ću vam sutra kako će šta, tako da odlučuje brat Miki malo da se opusti na moru, evo ovo mi je zadnji dan. Znam da nekako ovih 9 dana je prošlo fenomenalno, jeste nedostajeći mi ovaj deo, ali ipak poštujem svoj rodni kraj gde sam zapravo i rođen, tu gde živim u Pirotu u Srbiji. Tako da ići ću na dosta nekih interesantnih mjesta, ovo je tek početak. Tek početak moje karijere, znači ostavit ću znači, svoj Instagram, Matić Mihajlo 600. Tu me slobodno zapratite, svako ko mi bude nešto ponudio u smislu neka saradnja za nešto ili na primjer neki neka Google mapa, ne Google mapa nego neka mapa za Minecraft. Tako da ljudi, planirao sam da krenem Minecraft da snimam. Tako da ljudi, vi znate šta je Minecraft, ne mora da vas obaveštavam, ne mora da vam pričam. Tako da ljudi, uskoro kreće se reel sa mojim bratom Minecraft preživljavanje. To ćemo isto krenuti da snimamo, bože zdravlje, za otprilike mjesec, dva. Kad moj brat dobije nov PC, novu grafičku, za sve to ću vas isto obavestiti na Instagramu. Znači, Madić Mihajlo 600, tu sam uvek aktivan. E sad, šta je jedna vrlo bitna stvar? Što se tiče dela, sad ću ja lepo da se zaletim. Čisto ovako da ispuštujem, braćo, to je zadnji zalet što se tiče 2023. godina, pogotovo na moru i sve. I to sve. Tako da, braćo moje, za nekih, daćete mi 5 do 10 minuta dok se malo zagreje brat. I kad budem se zaleteo, moj brat će me snimiti. Još jedna vrlo bitna stvar, mislim, jeste malo smor vlog i sve to. Za neke, naravno, neki će pogledati, neko će izaći, tako da kako vi želite, to je vaša stvar. Ja sam samo da vam kažem, znači u vezi hotela. Mi ćemo sutra da zamolimo, ako postoji ta opcija, da pitamo da li možemo da ostanemo duže, da ne bi morali da idemo negdje u nekim drugim hotelima, platit ćemo šta god bude trebalo, tako da obavestit ću vam sutra. Znači danas se snima isto jedan video, uveče treba da snimimo po turskom vremenu, snimamo jedan video, koliko znači, više sklekova uradim, toliko dobijem novca od svojih roditelja. Naravno, izvinite, izvinjavam se puno što nisam snimio video 24 sata sa 50 evra, koliko smo mi već to i hteli da snimimo. To ćete imati najverovatnije sljedeće godine. Evo vidite, imamo i krstarenje, čisto. Ove godine, iskren da vam budem, nisam bio na tom brodu, jer ipak 40 evra, koliko sam saznao po tačnoj informaciji za osobu, znači 40 puta 4, 4 puta 4, 16, 160 evra je za 4 osobe, što je jako solidno, ali opet, tako da vidjet ćemo neki drugi put kad budemo imali malo više budžeta. Ipak moji roditelji su poneli novac čisto, ako ne daj Bože nešto bude oko lekova, oko takve stvari. Vrlo bitna stvar, nije mi se ništa desilo što se tiče zdravlja, zdravlje je i dalje sve ok. Malo sam inače prehlađen, malo mi je nos zapušen, nadam se da će sve to proći. Tako da ljudi, javljam vam se kasnije čim se zaletim, za otprilike 5 do 10 minuta. Ljudi, sad ću braća moja da se zaletim za vas, pa znate, ponovo snimim ovaj brod, znači brod je nevjerovatno tu, znači 40 evra koliko sam saznao je po osobi, tako da ljudi, braća moja, dajte mi 5 sekundi da se brat zaleti, zato što treba mi 5 do 10 sekundi da se brat zaleti što se tiče mora, jer ipak nisam navikao. Inače, imat ćete video što se tiče ovog kadra, znači imat ćete video od pre nekih 4 dana u ovom vlogu kako sam bio na bazen, to ćemo isto naredne godine da snimam ako budem u nekom hotelu drugom ili istom. Vidjet ćemo, tako da ljudi, za 5 sekundi se brat će da se zaleti, tako da idemo. 5, 4, 3, 2, 1, go! Vidimo se ljudi! Peace! Ljudi, kao što vidite, mi napuštamo sad plažu, nažalost, za otprilike 12 mjeseci ćemo ponovo da se vidimo tek sljedeće godine. Bilo je lepo iskustvo, 10 skoro dana provedenih na moru. Sutra javit ćemo vam se kasnije kad dođe večera. Ako budemo imali pravo da snimimo, da vam pokažemo, da vi znate gazda, nekad dozvoli, nekad ovo, nekad uhvatimo to sve.
mi smo sad trenutno na večeri, tako da ljudi, javit ćemo se kasnije, evo sad imamo ješćine, imamo čisto ovu čorbu, sve lepo, tako da ljudi, javit ćemo se kasnije čim idemo u grad, isto snimit ćemo neki katele, nismo vam snimali ovih par dana, tako da da vidite kako je Turska noću, grad, tako da ljudi, vidimo se kasnije, i to je to, peace out. Ljudi, mi smo trenutno večer, ali sad ćemo ljudi da idemo do grada. Približamo se nekih, treba nam 2 do 3 minuta, najviše 5 minuta da stignemo do grada, kupit ćemo sladoled. Inače, ja sam malo prehlađen, ali sve za video, sve za fanove, čisto da ispoštujemo vas. Evo, možeš snimiti ovako nasilje u Turskoj, tako da ovo je nešto fenomenalno, mislim imate market, imate mnogo lepih stvari. Tako da ljudi, posle ovoga idem da snimim još jedan klip, imat ćete 2 klipa. I to je to, znači bez daljeg odugovlačenja, vidimo se za nekih 5 do 10 minuta čim kupimo sladoledi, daće vam neko iskreno mišljenje kakvi su sladoledi u Turskoj, da damo neki predlog da li da dođete, pa se vidi, ljudi čujemo, ćao! Kao što vidite, trenutno smo sada u gradu, evo možeš Veljo da im snimeš ovaj pogled Turske, tako da idemo na kupimo jednu kupu sladoledi i kamerman će isto, tako da ljudi, vidimo se kasnije, lajkujte klip, subscribeujte se, vidimo se čim dobijemo sladoled, uspućemo da jedemo i to da vidimo se. Ljudi, kao što vidite, ja sam uzeo karaut, mislim da je to neka voćka, nemam pojma, ne znam. Lep i iskren sladoled, sad ćemo da ga promo. Tebi sviđali se kamermane limon? Okej, sviđali se. Tako da ljudi, mi ćemo sada jedemo sladoled, malo da prošetamo i nakon toga idem da snimim još jedan klip. Dok sam ovdje u Turskoj, sutra nažalost napuštam ovu lepu zemlju, iskreno dosta sam upoznao nekih dobrih ljudi, pogotovo iz Srbije koji su došli ovde. I to je to, ne znam šta drugo da vam kažem. Evo, centar grada snimi, brate moj, kako izgleda ljudi sve. Tako da ljudi, vidimo se kasnije. Evo, midi malo da poližemo malo ovo, pa se čujemo. Ljudi, kao što vidite, mi smo trenutno u našoj sobi. Sutra, znači, evo ovako stoje stvari. Ček samo da zaklonim, nebitno. Znači, sutra nam je doručak u 8 ujutru, to je u tursko vreme, znači 8 ujutru, u Srbiji je 1 sat unazad, znači 7, nebitno. Idemo na doručak, sad ćemo da legnemo, da spavamo, nešto ćemo da gledamo gore televizor, nebitno. Mi ovu sobu nakon doručka moramo da napustimo, tako da mi sad ćemo leći da odmorimo, malo da se odmorimo, iskreno, baš smo umorni, snimali smo neke delove u gradu, bilo je fenomenalno, kupili smo sladoled, išli smo do marketa, dobro, u marketu nismo snimali zato što je bilo malo, kako da vam kažem, zabranjeno je snimanje. Koliko god sam mogao ovaj vlog da izvučem za ovih 10 dana, nadam se da ćete uživati. Sutra ide video, snimam, to nam je zadnji dan pred polazak za Srbiju, nismo malo da legnemo, da odmorimo. O, Petko snimi taj krevet, znači da vidite, tu ćemo ja i moji brate da spavamo, možda slobodno, malo je iskren da vam kažem, malo je nered, tako da nemojte nam zameriti, i to je to, vidimo se sutra za nekih desetinu sati po turskom vremenu. Vidite, 10. dan mora, mi danas krećemo za Srbiju za nekih 5-6 sati, sad idemo na doručak, inače lift nismo isprobali, tako da možda probamo neki naredni put ako budemo dolazili, tako da ljudi, iskren da vam budem, malo sam prehlađen, znači iskren, znači moram da izvam nos, tako da ljudi, imam malo problema sa sinusima, zato što ipak na moru smo već 10 dana, normalno da se neko za tih 10 dana razboli i šta već, tako da ljudi, morat će brat Miki da ide da jede nešto, pa će, idemo na igralište, moj brat će vam snimiti taj kadar na ovom vlogu i kreće sa mog telefona koji se trenutno puni u sobi, snimit ćemo vam klip, koliko sam puta kilometra, to je koliko više slekova ću raditi, toliko dobijem novac, tako će biti neki video, tako da bez daljeg odugovlačenja idemo na doručak da jedemo, pokazat ćemo šta jedemo, pa se čujemo kad krene doručak. Kao što vidite, znači mi smo malo spavali u ovoj sobi 211, više nismo tu zato što će doći drugi. Juče smo platili da budemo u sobi 210, imam ovaj ključ od 211, treba da idemo na recepciji da vratimo taj ključ, tako da ljudi idemo, tako da ljudi vidimo sa čim stignemo do recepcije, idemo sad najzanimljiv deo, idemo liftom, nećemo ići dole, idemo liftom, tako da vidimo sve kasno. Vidite, kao što vidite, evo nas lete, evo vidite kako lift izgleda. Ovo vam je za hitni slučaj, to ako se zaglavite u liftu, tako da nekako izvuku. GG.
Ćao. Ljudi, stigli smo. Tako, idemo više da vratimo na recepciju, da se vidimo kasno. Smo iz hotela, inače moji roditelji su ostali u sobi 210, da se spakuju, i jer imamo za nekih 2 do 3 sata, imamo autobus, tu će doći negde i idemo za come back to Serbia. Tako da ljudi, braća moje, sad idemo na jednom terenu da snimimo poseban video, tu mi je telefon, poseban video za moj kanal. Znači ovaj vlog ide isto na kanal i onda ide, znate šta. Tako da ljudi, vidimo se kasnije, ljubi vas brat. Idemo da snimimo video još jedan iz Turske, poslednji video za danas, pa se ćemo. Ćao! Što vidite, mi smo završili snimanje video, vidjet ćete koliko je video traja, neću ništa da vam pričam u vlogu. Ovdje smo snimili koliko sam sklekova i čučnjeva uradio. Pišite mi ideja za videe u Srbiji kad stignemo, jer mi stižemo sutra, otprilike ne znam u kojim večernjim ili popodnevnim ili jutarnjim časovima, ne znam. To se ljudi kasnije, ljubi vas brat, i to je to. Vidimo se, pozdrav, lajkujte klip, subojte se i čujemo se kasnije za nekih 2 do 3 sata. Već sat i po vremena putujemo, vraćamo se za Srbiju, znači sad je, bit će neka pauza sigurno, tako da evo Veljko može snimiti ove tu neke stvari, evo metro, te zebancije, tako da ljudi, mi se vraćamo za Srbiju, znači ne znam, otprilike sutra, ako bude vozač, dobro, sve bilo kako treba, ako ne bude nekih problema, stići ćemo ranije, ako ne, malo ćemo da kasnimo, ali dobro. Da, GG. Zoki kaže kišave tamo u Tursku, nije ni malo kiša. U Srbiji iskreno možda je malo hladnije, ali opet nije ni bitno, tako da ljudi, vidimo se, pa, za sat i po vremena. Vidite, mi smo trenutno na pauzi, imamo 25 do 30 minuta pauze. Mi smo sad, ja sam kupio nešto ovdje u ovom marketu, tako da ljudi, nekih 25 minuta je pauza, pa nastavljamo 3 sata bez pauze. I to je to, vidite kakav je žali pogled, to smo prošli put bili, smo krenuli za Srbiju, za Tursku, baš je lepo, tako da kamerman jako glavno, ja glavno da moramo da jedemo, pa se čujemo za nekih 3 sata. Ćao! I kao što vidite, prešli smo bugarsku granicu, sad idemo polako dalje, nastavljamo dalje come back za Srbiju, tako da ovo će biti zadnji kadar sve dok ne stignemo u Srbiju, znači kad budemo stigli kući, tu ćemo odjaviti video, i to je to, ljubim vas brat, lajkujte klip, subscribeujte se, evo, Veljko snimi, brate moj, da vide ljudi. Timelapse, iskreno da vam budem, nisam snimao, zato što dosta ljudi je pričalo, kao, ne valja timelapse, dosta ljudi izlaze, tako da to je okej, tako da sam to promenio, ima više kadrova i nekih finih interesantnih, tako da ljudi se vidimo za nekih, pa, desetinu sati, i to je to, laku noć, pa se čujemo. Što vidite, stigli smo u Srbiju, ovo je taj Petro, tu smo i krenuli pre 10 dana na moru. Kao što vidite, malo smo spavali, ali opet neugodno je bilo u autobusu, evo ovako izgleda autobus. Tako da ljudi, odjava će biti vloga u kući za nekih par sati kad se naspavamo, jer ipak previše smo umorni. Evo ovo su neke torbe, tu imamo stvari, tu je torbica, sve je tu pod kontrola, evo tata sa koferima. Iskreno da vam budem, putovanje je bilo fenomenalno, evo Zofi tu da sredi, mi ćemo da čuvamo stvari. Tako da ljudi, odjava vloga ide za nekih par sati otprilike kad stignemo u kuću, i to je to, vidimo se. Posle nekoliko sati update-a kasnije stigao sam u kući. Evo kao što vidite, to je moj setup, tu će krenuti aktivni streamovi, aktivni klipovi. Sad imamo obavezu, to sve što je moj prijatelj, to jest moj brat snimio za ovih 10 dana na moru. Treba da pošaljem svom najboljem drugu sve te kadrove, imam još jedan video, znači dva klipa su spremna iz Tuljske. Posle kreću aktivni streamovi, tako da ljudi, ja se nadam da ste vi uživali, ako želite još ovakvih klipova, lajkujte, želite, bacite subscribe, idemo uskoro na 100.000 subscribera, tako da ljudi, hvala vam svima na podršci, znam da je ovo težak sad proces, sad to treba sve da se renderuje, da se edituje, da se secka, da se bilo šta radi, tako da ljudi, mi idemo da ručamo malo, ja sam iskren da vam budem imao malo temperaturu, ali sad je sve okej, tako da ljudi, vidimo se u nekom novom vlogu, kad budemo snimali, tako da veliki pozdrav, lajkujte klip, subscribeujte se, i šta se kaže za kraj, pozdrav!